To je bilo otprilike negde 74. 75. Tadašnji trener Lautara je Rade Petrović, Rade Aleksić, izvinjavam se, po školama gde su učenici na časovima fizičkog, pogotovo ovi koji su dolazili, čuvena brekana u Trebinju, pa se išlo na basket. I onda je nas okupio, nas mlađe, i polako vodio u prvi tim sa ovim starijim igračima, kao što su Kecojević i Duraković, i da ne nabavim sad sve. I tada smo, recimo, išli na kadetska takmičenja, recimo za republička takmičenja kadetska. I onda su ljudi iz kluba velikih, Partizana, Zvezde, Cibone i ostalih, dolazili na ta takmičenja i onda su birali kao perspektivnije igrače. I dobijali smo ponude, recimo Dino Bivalević i ja smo bili ista generacija. I znam da je tada bilo otprilike kao, ti ćeš u Partizan, a Dino će u Bosnu. I tako je i bilo na kraju. Kako si izgledao ti trenici na brekani? To nije ova današnja brekana koju su koliko toliko sredili. Kako je to izgledalo? Da li je to neki zemljani teren bio? Ne, već je tad bio sređen ovaj teren. Bio onaj fudbalski teren gde su tribine bile. A iza su bili oni pomoćni tereni gde su bili da se trenirala košarka. Naravno, igralo se utakmice na ovom velikom terenu, ali pošto smo onako po ceo dan, nismo igrali samo ono za vreme treninga, nego praktično probudište, pogotovo kada je ono letnji raspust. Praktično ceo dan smo provodili na terenu, ono pauza za ručak, i onda se vratiš i opet ono, igraš basket, pa sačekaš trening, završiš trening, ti nastaviš da igraš basket. Tako da smo praktično po ceo dan provodili na igralištu.